Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo gibanicu iz kuglofa. Pripremimo sve što nam je potrebno. Kuglof namažemo rastopljenim margarinom i pospemo susamom. Od 500 g kora odvojimo 3 kore. Dve kore stavimo na dno kuglofa, a krajeve ostavimo sa strane. Treću koru ostavimo za kasnije. U činiju razbijemo 5 celih jaja. Malo posolimo i mutimo. Dodamo 200 ml mineralne vode, 200 ml mlijeka, 120 ml ulja. Dodamo 400 g sitnog sira, pola praška za peciju i sve opet lepo promešamo. Uzmemo jednu koru, malo zgužvamo, ubacimo u smesu pa ređamo u kuglof. Uzmemo drugu koru i na isti način stavljamo u smesu i ređamo do prve. Nastavimo dok ne potrošimo sve kore. Ostatak smese sipamo preko kora. Savijemo krajeve. Pa preko stavimo koru koju smo ostavili. Premažemo sa 2-3 kašike vode i kašikom ulja. Gibanicu pečemo u zagrejanoj rerni oko 40 minuta na 180 stepeni. Kada gibanica bude pečena, sačekamo par minuta pa izvadimo na tanjir. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!